Najvažnija stvar u šminkanju je da izgleda potpuno prirodno, a za to je potrebno najviše šminke u stvari. Dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Malibrk. Moje ime je Filip, a danas u gostima neko za koga nećete možda očekivati na prvu da bude tu moj sagovornik, ali sa ponosom moram da kažem da sam odlučio da ova mlada osoba bude deo čitavog Malibrk projekta, jer smatram da ima što šta da kaže i neko je, što ja kažem, nije mutav. Stoga, pa da, Petar Rajičević, kontroverzni mladi make-up artist. Koji nije mutav. Koji nije mutav. A ne, znaš zbog čega to kažem? Zato što se u posljednje vreme ljudi u beauty industriji uvek odlučuju da preskoče da kažu istinu, jer to je za njihovo dobro i onda se tako povlače u sopstvenu čauru ili auru ili kako god hoćeš da kažemo. Uh-huh. I onda naša beauty industrija izgleda oskrnavljeno kao što izgleda danas. A ti si neko ko je zaista za svojih 4,5 godine, jel? Koliko? Dve i pol, taman tako. Za svojih 20 godina, po meni, jedan od najuspešnijih i najprepoznatljivijih make-up artista na našim prostorima. Tebi hvala. Pa mislim, jeste tako. Jeste, zaista tako. Pre svega se baviš stage make-upom, u stvari scenskim make-upom, jel tako? Ali da li je to počelo sa onim standardnim make-upom ili je od uvek se od samog početka razvila želja za tim što, ajde da kažemo, da biste ljudi lakše razumeli tvoj smer make-upa, tim ekstremnim make-overima, body artovima i tako dalje? Znaš kako, što se toga tiče, jedna žena koja je ovako u svijetu prepoznatljiva po pitanju body arta mi je rekla jednu informaciju za koju ja ne mogu toliko da tvrdim da je tačna, jer nisam temeljno provjerio. Ona je tako prošla cijeli svijet, upoznala sve ljude koji se bave body artom, koji su malo poznati. I rekla mi je da sam ja, po toj statistici, jedini u Evropi koji je počeo odmah sa body artom i ranama. Ja još uvijek nisam imao momena da radim basic make-up, generalno make-up kao make-up. Jasno. Jer sam ono od starta nekako to krenuo sa body artom, sa filmskom šminkom, ranama i to je zapravo tako i počelo. Jasno. Da li si u svojoj karijeri, ti već to radiš nekoliko godina, mislim ja... 8. Jasno. Tako je, znači od svoje treće godine. Dva mjeseca prije nego što ću se roditi. Da li si imao prilike u svojoj karijeri, a dotaći ćemo se karijere malo kasnije, koja je impozantna obzirom na tvoje godinice koje imaš. I doduše, ti si neko ko zaista kada se pomene da imaš 22 godine, ljudi su u fazonu kao, ma koga ti to lažeš? Jer si poprilično drugačija osoba i behavioralno i po interesovanjima ličnim i tako dalje. Da li si imao prilike da radiš sad na nekim osnovnim make-up momentima? U smislu da našminkaš mladu, uradiš taj osnovni make-up? Dešava se, jer znam profesionalno da šminkam, znam da radim taj make-up, glam make-up, sve to znam da radim i smatram sebe bogom kontura. A to još nisam, evo me kao adaktar. Sad sam krenuo da kažem. Bogom obrat. Još samo fali da uzmeš, recimo neku sofu i da staviš tu naš hram. Ja ću mojicu ispred hrama. To će biti pompez. Što se tiče takvih stvari, stvarno dobro radim konture i kad sam sa, ne znam, 17 godina radio Slobi Radanoviću spot. Trebali smo da radimo neki close-up, to jest ne, nije bio close-up, sve je bilo nešto na daljinu, uglavnom on je bio malte nerazgolićen u pjesmi Ja se ne brinem. Uh-huh. Iskonturisao sam u tijelo da izgleda full napucan i on se ovako pogleda i rekao je, šta ćeš ti da radiš sa 27 kad ti ovo radiš sa 17? To sam baš zapamtio kad je izgovorio i znam da radim, imao sam iskustvo da radim, tipa imam tri starije sestre i one su tokom cijelih ovih 8 godinica bile u fazonu, nećeš ti da me šminkaš uš brat, da me šminka, misli, znaš, ono crnogorke. Jasno. Bilo je u fazonu kao, gdje ti da me šminkaš muško brat. A onda malo, Petre, gdje mi je ono za podočnjake? Petre, a šta ti je tačno za podočnjake? Pa Petre, možeš li malo do toga sad kad negdje idu da ih ja zapravo full šminkam? Koliko se onda slažeš sa činjenicom da je najvažnija stvar u šminkanju da ona izgleda prirodna, a zapravo je da bi dobili i kreirali taj look, najviše šminke treba da se upotrebi. Tačno, tačno. Ali imam neku svoju teoriju da
to je za naše prostore nekako ključko. Ajde da izgledam prirodno. Ali ako idemo na red carpet, na Met Galu, više volim da to izgleda baš ono fake make-up, da se baš vidi. Kao što je skoro neka revija bila, zaboravio sam ko je dizajner, gdje su radili glazura face. To je brutalno. Gdje se svi siju kao da imaju na sebi vrstu plastike. Jasno. Zašto sam ja odlučio, ne samo ja, nego čitav tim koji stoji iza mene, smo odlučili da se ti nađeš ovdje? Zato što i tekako si imao dosta iskustva rada na raznim projektima, od filmova, pozorišnih predstava, spotova koje si radio sa pevačima i pevačicama i tako dalje, i do fenomenalnih fotoshootinga koji su bili korišteni u privatne svrhe ili za svrhe nekih projekata i tako dalje. I onda smo razmišljali, da, treba nam osoba koja će nam reći nešto više o kosi kroz taj make-up. U suštini, koliko smatraš da je make-up i hair, ono, kao da je ta tvoja i moja profesija u stvari konektovana, i da li je uopšte povezana, i koliko je povezana, i da li treba da se više poveže ako nije dovoljno? Definitivno. I jedno zavisi od drugog. Apsolutno. To mi se desilo 2022. godine u januaru. Mm-hmm. Ne, 21. u decembru. Da, dobro. Dan posle mog rođendana sam bio na otvaranje nekog brenda, je bilo u Srbiji za make-up, i radili smo Club Kid. Tema je bila. Svi su radili nešto bijelo sa nekim plavim bojama. Ja sam se u mom stilu odlučio za nešto malo morbidnije. I to je bio više kao neki Club Kid pop art line. Okay. I da bih dobio taj foxy moment, da to opet izgleda beachy, frizura mi je igrala ulogu. Jasno. Pored sočiva. Sočiva daju efektnost, a frizura mi je paket. Jasno. I šta god da sam pokušao lokni ili nešto tog tipa, meni je model izgledao mlako. Ali kad sam dobio moment, da kažem, kako to sad, ne znam profesionalan izraz u svijetu hairstylista, ali konkretno sam ja to nazvao kao mokra zalizana motor frizura, jasno, gdje sve išto ovako iza, i to je tako izgledalo moćno, ne tako sablasno izgledalo, i dobio sam taj evil look koji mi je zapravo i trebao, i frizura baš igra ogromnu ulogu u zavisnosti od samog imidža, mislim, tebi imidž frizura. Jako, jako, jako smelo da se upustiš u Club Kidding, koji je definitivno bio ekstremno popularan 70-ih, 80-ih na britanskoj sceni. Mislim, i verovatno dosta ljudi ni ne zna šta je Club Kid look, ali to je, evo sad da pojasnimo ljudima, zapravo total makeover, koji je više kao, pa, uniformisan, je li tako? I uniformisan, a može i da vuče na glam. Tako je, tako to je. To je sve tumač. Ali je izvrnut. Tačno. Neka Alisa u zemlji čuda. Jest. Neki taman, Van Gogh. Taman. Van Gogh u Alisi u zemlji čuda. Eto, taman tako. Ne baš tako. ali smo skontali. Apsolutno. Mislim da bi to bilo baš jedan dobar look. Alisa u zemlji čuda kroz Van Gogh projekciju. Tačno. Znam da mnogo voliš Van Gogha i njegovu... Da voliš njegovu tu projekciju. Tako da, evo ti challenge da napraviš neku Alisu u Van Goghu. Ok, tagovat ću vas. Hajde. To će onda da ide na 18+. Pa ok, it is what it is. Svrha svrsi. Tako je. Ajde da se dotaknemo tvoje karijere. Kada si zapravo počeo, kada si prvi put dobio pare za nešto što si radio? Wow, to se nisam nadao. Ne znam, ne mogu sad da se sjetim. Mislim, ne mogu da te pitam koliko... Baš glup odgovor, ali baš ne znam, sad ne mogu da sjetim. Znam da sam radio, zapravo znam. Među prvi, kao da kažem, veći novac je bio spot Slobe Radanovića tad, 2017. Jer ja sam prve 2-3 godine radio to čisto za svoju dušu. Ono, izbacivao na društvenim mrežama, to su ljudi kao lajkovali, komentarisali, ja satanizovan, ja užasan, ja katastrofa, dobro, dijete, što mi rade kući. I tada zapravo je to totalno kontra. Ali eto da kažem, neka 2018. godina. I odatle kreće tvoj početak karijere. Jeste. Koliko smatraš da postoji frizera koji mogu da odgovore tvojim zahtevima kada su ti kompletni make-up overi na Balkanu? Jer biti stage
hairstylist je potpuno drugačiji od onog salonskog hairstylista tači, tači. I opet potpuno drugačiji od onog koji se takmiči. To su potpuno različite discipline, kulturološke i sve ostalo. Da li smatraš da ima dovoljno frizera koji mogu da odgovore tvojim zahtevima kada su total makeoveri u pitanju? Pa rekao bih na cijelom Balkanu, ljudi koji mi trenutno padaju na pamet, svega možda troje četvoro, za koje bih rekao da mogu da iznesu. Ali sad uzimam baš sve u obzir. Neko mi je dobar i za kolorite, neko mi je dobar za baš oblike koji mi trebaju, neko je dobar za generalno, samo da mi pogodi baš moment. A ima, na primjer, osoba kojoj, ne moram ništa da kažem, vidi moj rad i u fazonu je, aha, pa to i to ćemo. Ja uopšte ne ulazim u to, ono, znam da će to biti završeno. Jasno. A smatraš li da je tvoja niša ima dovoljno ljudi koji se, da li je potrebno više ljudi u tvojoj niši? Pa, znaš kako, nekako se ne bunim. Dobro, ti si jedan kao one of a kind, right? Pa trenutno, da. U početku kad sam počinjao, to je bilo nas četvoro. Jasno. Troje četvoro. Oni su sad stali. Kad sam ih pitao zašto su stali, rečeno mi je da to sve puno košta, materijal košta, ali smatram da je bitan kontinuitet, ako ćeš da opstaneš. Evo, ja opstadoh i tokom korone i tokom svega. I eto, sad da kažem, sam u Crnoj Gori jedini koji to radi aktivno. Eto, tako da ne bude sad da mi se javljaju, pa kako jedini ja radim. Da, apsolutno, apsolutno, naravno. Ja sam dosta se krećem u beauty industriji i zaista poznajem svoje ovaj ti par koji pričaju sa mnom. Predobro. Ali pratim beauty industriju generalno i zaista nisam video radove kao tvoje, posebno ne od ostalih artista u Crnoj Gori. To je nešto što zaista smatram da nam možda fali ovde. Pa, znaš, možda bi te rauzovalo na neku drugu stranu da možda kreneš da se challenge-uješ. Da li smatraš da je konkurencija bitna u bilo kojoj profesiji? Da, to ti je kao neki način motivacije. Kad mi ljudi kažu idem na takmičenje samo da doživim to iskustvo, laž. Ili tu već vidiš da osoba ništa neće biti od te osobe. U tom poslu. Smatram da je to neka zdrava konkurencija, da je to nešto. Ne treba shvatati konkurenciju kao Kukuvić, kako on bolje radi od mene, pa daj da ja zagrizem. Ne, ono, budi konkurencija sam sebi, ostale doživljavaj kao saradnik. Apsolutno. Ali konkurencija mora da postoji. Pa da ćeš ti odrediti da to bude neko drugi, neko iz inostranstva ko ne zna za tvoje postojanje, osoba koja stoji pored tebe, nebitno, stvori to u svojoj glavi. Radi sebe, to ti je neka vrsta motivacije. Kao neko gorivo, ne znam. Fenomenalno. Da se dotaknemo, jedan od mojih porodičnih prijatelja je, kad sam ja bio baš mali, tipa imao sam 10-11 godina, i on se bavio body artom. Tad je postoje samo body art, uopšte nisu postoje na Balkanu, mislim, koje je bio ono kao third world part country, ono, tu se nije pominjao uopšte kroz filmove, jer prosto niko nije radio filmove tih vrsti ovde, nego možda samo neki tako stage performeri i tako dalje, ali uglavnom je body art bio nešto što bi možda danas, posle 20 godina, bio nalik onome što ti radiš, i tada je bilo, ja se sećam, on je radio full body art, sećam se njegovih radova, njegov ime Mate, se zvao Mate Časni, ovog puta ga puno pozdravljam ukoliko gleda, i on je bio prvo srpski prvak, pa onda balkanski prvak, i on se baš bavio time. Danas se odlučio za karijeru frizera u negde u Evropi, ali je tad radio i tad je stvarao, i ja sam se onako sa uzbuđenjem uvek čekao kad će on doći da se igramo. On je bio nešto malo stariji od mene, ali njegova majka i moja majka su se družile, i tad je on donosio svoje slike tih body artova. Da li postoji dalje takmičenja u body paintingu ili body artu uopšte na Balkanu? Ima, ali to je, to, pa zapravo bilo je poslednje da ja znam 2021. I to je to. Pokušavali su kod nas nešto tog tipa, ali to ne urodi plodom, to se većinski make-up artisti prijavljuju, jer nemaš ljude koji će time da se bave. Ja čak planiram da pokrenem jedan svoj workshop gdje ću ljude da učim konkretno filmskoj šminci, jer šminki kako god, jer to toga nema mnogo kod nas, a opet se traži. Svega trenutno u Crnoj Gori, da kažem, ono, baš profi da to rade, baš ono rane, podlive i slično, Bojana, Aleksandra i ja.
Jasno. Za filmove, da smo, da kažem, da služimo svrsi, a ostala stvar već. Jasno, ali smatram da, evo, baš smo i skoro smo trebali da radimo zajedno na projektu nekom. Uh-huh. Sećaš li se, film je bio vezano za Netflix produkciju. Ja, jest. Od tog se naravno ništa nije desilo, nije ni bitno. Ovaj, ali moja poenta je bila da zaista velike produkcije su prepoznale Crnu Goru kao mesto gde mogu da se snimaju, gde mogu da ispolje sve te svoje zahteve i vizije i tako dalje. Tako da nekako se Crna Gora u poslednjih godina ucrtala na mapu filmske industrije. Jest, treba baš je dosta jakih filmova trebalo ovdje da se snima. Ne znam da li znaš informaciju za Game of Thrones, da je bila polemika da li će Kotor ili će Dubrovnik. Ipak su izabrali Dubrovnik sam, jako im se Kotor više svidio, jedan od drugova je bio statista, pa mi je rekao. Da. Samo zato što je malo veći, to jest veći je za njihove potrebe snimanja. Ja sam, u jednom slučaju sad već super poznanik sa par glumaca koji već rade u Netflix produkciji čitavoj. Poveži me, čini nešto, šta čekaš? Ali radimo na jednom projektu. Zapravo, da, ima jedna stvar na kojoj radimo, evo sad premjerno otkrivam, ova se pretvorio u naš chit-chat, što je fenomenalno i to je ništa lepše. Ali jedna od vrlo zanimljivih, kako se to zove, šova na Netflixu, bi možda čak trebala da počne sa snimanjem kao Adria verzija, mojom inicijativom. Reći ću ti o kojoj produkciji reč, mi zapravo o kom je šovu je reč, ali Queer Eye. Na to mislim i mislim da bi ti možda mogao da budeš jedan od aktivnih učesnika Queer Eye Adrije jednog dana. Cool, pričat ćemo. Mm-hmm. Ali to je nešto što je meni na pameti sad i što trenutno pokušavam da aktiviram. Nego, šta sam htio da ti kažem, ja sam čuo, sad ne znam koliko je to istina, ali evo ti se krećeš više u tim vodama, reci. Da je dosta produkcija odbilo da snima, ili odlučilo, ajde da kažemo tako, odlučilo da snima u Crnoj Gori zato što nisu imali professional staff u Crnoj Gori i više ih je koštalo da dovuku sav professional staff, make-up artiste, hair styliste, producente i tako dalje i tako dalje, jer ih je više koštalo da dovedu ljude i da snimaju nego da prosto promene lokaciju i da snimaju. To je, nažalost, tačno. Opet zavisi, mislim, imaš ti kod nas baš kvalitetnih producenata i producentkinja. To su baš ono mašine koje drobe i mogu da pariraju svjetskim producentima. O, kako da ne. Isto tako i režiseri i kamermani, baš imamo dobru ekipu. Samo smatram da ovdje kod nas sve funkcioniše preko veze i da do tih ljudi ne dođu baš pravi ljudi. Mm-hmm. Naši kvalitetni ljudi iz svijeta filma, snimatelja, producenata, režisera, hairstylista, make-up artista, plesača, modela. Znam da smo u deficitu statista generalno. Znam da smo u deficitu sa profesionalnim modelima, ali kažem profesionalnim modelima, koji ne puše u haljinama od 20.000 eura, koji koji su nedisciplinovani, zapravo su maksimalno nedisciplinovani. Mm-hmm. I baš ono mogu za svega par ljudi u Crnoj Gori da kažem da su profesionalni modeli. U smislu par, eto. Možda dve šake. Možda dvije šake. Možda dve šake. Baš možda. Reći ću da možda dve šake, zato što sam prisustvovao prošlogodišnjem situaciji na kojoj smo preogromnom projektu na kojem smo radili zajedno. U pitanju je bila modna revija Amato Kotura. Za mene to bio jako veliki game changer u beauty industriji i u fashion industriji uopšte da se Amato Kotur pojavi na tlu Crne Gore i odradi svoju reviju koja je bila beyond everything. I mislim da je on dosta drugačiji i neverovatno sam zahvalan što sam bio deo tog projekta i što si ti bio deo tog projekta, jer to je jedan od retkih kreatora koji se ne bavi samo svojim delom, nego aktivno učestvuje i u kreiranju frizura i u kreiranju make-upa da bi stvorio čitav taj koncept. Koliko je tebi, ja svoje mišljenje ne znam da li ću izgovoriti, a koliko je tebi bilo teško da radiš sa takvim modelima? Sećaš se na što smo sve naišli? Preteško, od toga da dođe profesionalni model, mm-hmm. Sami dođe ime da izgovori.
Šalim se, ne znam. Ali, stvarno ne znam. Znam da, da imam sliku koju sam uhvatio u videu slučajno. Znaš kako, moram da ti pokažem na što faca liči i vjerovatno ću to nekada objaviti. Ali, šalim se, što se tiče tih stvari, preteško je bilo raditi s takvim modelima. Jao, da, jako. Jer, ja, znaš, kad dođe furnama to i kaže ti hoću da obrva nema, kontura nema, usta nema. Jasno. Radimo samo clean look, alien clean look. Ja kažem dobro. I vidim dvije, tri cure koje nakon skidaju. Što ja to završim, pred izlazak, vade rimel kapućino, sebi crtaju usne, ističu usne, konturišu nos i dodaju sebi jagodice. Da. A da ne pričam tek što sam čuo, na primjer, iz tvog dijela, a neću da mi stavljaš na dogradnju. Oni ne umiju da kopiraju da biti model. Ovo sad će sad stvarno da zvuči užasno. Znam, vjerojatno će da me osude, ali profesionalni modeli. Pričam o profesionalnom modelu. Jasne. Svaka im čast. Biti model na pisti. Moraju biti zahvalni tome što lutke iz izloga još uvijek ne mogu da prohodaju. Jer niko na reviji ne gleda modele. Ljudi gledaju kako to stoji na njima i gledaju odjevne komade. Modeli su tu svojom ljepotom nebitni. Tako je. Oni moraju da imaju pravilan hod. Ja sam iz svijeta modelinga, bavio sam se modelingom. I već u prva dva mjeseca sam ja modelima držao časove. Ja kao jedan od polaznika. Znači, i tekako se razumijem u te stvari, za to sebi sad dajem maha da malo pričam o tome i da kao držim slovo njima, ali stvarno moraju da znaju šta znači biti profesionalni model. Da ti ne biraš frizuru, ne biraš šta ćeš da obučeš, ne biraš make-up, ti dođeš da radiš svoj posao. Da budeš lutka. Da budeš hodajuća lutka. Lutka, tako je. I da to izneseš na što bolji način. I da dobiješ pare za to. Čast. I da dobiješ novac za to. Dok postoji opet vrsta modelinga koji je vezan za shooting. Gdje si ti fotomodel, gdje radiš već određene stvari, gdje tvoja faca, ti, tvoj karakter, aura, energija, kako god pozicija iste, igra ulogu. Tu već skidam kapu, ali pričam o modelima koji su za pistu. Baš ono moraš da se dobro, ti se sjećaš da, se uneseš. Da ja nisam bio tih tamo. Nisi. I da sam ja vrištao svuda po onom, odjelu za beauty deo, gdje smo se svi sređivali, jer ja stvarno nemam više ni tolerancije da se raspravljam sa njima. Ja sam zapravo prihvatio samo zbog furnea da radim to, jer mi je stvarno neverovatna čast bila da radim na takvom projektu. I stvarno smo se spremali, jer su frizure bile baš prekomplikovane. Jako komplikovane, sećaš ti sam da smo imali i one headpiece-ove i da smo dodavali one bombice i sve ostalo. To je bilo baš jako komplikovano uraditi, ali definitivno smatram i apsolutno se slažem s tobom da onda su mene okarakterisali kao čoveka koji je nađak, da ne kažem neku pogrdnju reč, gde sam bezobrazan i tako dalje, a ja sam samo tražio disciplinu. Ti samo tražio od modela da rade svoj posao. I ovaj, ne znam da li si vidio momenak gdje modeli, gdje laze curice modelima da vide haljinu i žena kaže kako je lije prsten i model mrtav ladan skida prsten i daje ga ženi kao, eto ti ga. A nije ni izašao na pistu. Ja ga gledam i govorim, vrati prsten, a neka ga kao neka nosi, druže, ti takav treba da izađeš na pistu. Sad, znači, ni da si završio. I da si završio, to ne smiješ da radiš. Jasno. Ali okej. Okay. Da, desilo se, da. Ja se sjećam da si na kraju revije ti samo prišao meni i rekao, hvala ti što si izgubio tonu živaca. Od prilike. Dobro, ali ja sam uvijek taj koji je glasniji. Da, ali fenomenalno iskustvo, da se vratimo na ono positive side. Fenomenalno je bilo raditi za tako velikog čoveka i imati to u svom CV-u i biti ispoštovan od strane takvog čoveka. Ja nakon što sam ga upoznao, sam još veću dobio bitno značaj i kvalitet u mojim očima. Tako da je to bilo zaista jedno neverovatno iskustvo, eto, koje smo podelili zajedno. Jest. A ne bi bilo tako da ti iz make-up industrije i ja iz hair industrije nismo radili zajedno. Koliko je to bitno. E sad, to me dovodi do sljedećeg pitanja. Dnevna radinost, što ja kažem, u salonu kod mene, je da ja, na primjer, ne radim ništa bez konsultacija kada su u pitanju recimo te frizure, kada su u pitanju recimo neki veliki inventovi. I jako incizno zahtevam od svih klijenata da mi kažu šta oblače, kod koga se šminkaju. I ta pitanja su mi uvek postavljena, shvaćena
mislim, ne da to mene dotiče, nego su shvaćena kao, aha, da li ti možda nećeš da radiš sa nekim make-up artistom? Da li smatraš da možda treba i da... Na koji ćemo način, počeo sam kao Jay, pod uticajem sam filma Jay, da, gledao sam ga pre neki dan, fantastična stvar po moje slobodne. Vidiš, ljudi koji su gledali oko mene su mi rekli da ću baciti vrijeme. Ja baš jedva čekam da gledam i dalje, daću šansu tom filmu, samo ono, nisam naišao na paš do sad nekih 15-ak ljudi, pritom su ljudi iz sfere filma, znači ono kao profi ljudi, onda su bili u fazonu kao samo Toma Zdravković produkcija, samo uloga Jay-a. Hoću da dam šansu, neću da im vjerujem toliko, ali daću šansu. Mislim da produkcija je mnogo bolja nego kod tome. Moje slobodno mišljenje, da procenim to, jer ono, kao, mislim da ljudi iz tvoje branše, na primjer na Tomi, e, hajde da se dotaknemo toga. Ogovaranje aktuelnih tema. Ne znam ko je radio šminku na Tominom filmu. Ne, uopšte ne pričamo o tome ko je radio. Ne, nego ja kažem, ne znam, ali nos prostetički koji je stavljen. To sam želeo da te pitam. Svi smo komentarisali. Ono, jail. Ajmo, molim vas, samo osobu to the jail, jer ono, ne. Ono je stvarno katastrofa, mislim. Prostetika je tu da osoba priliči, a ne da pravimo živu karikaturu. Ne znam, baš ću da izgooglam ko je radio šminku. Baš me interesuje. Javit ću se privatno osobi koja je radila šminku. Ali je neukusno bilo. Užasno je. Baš je bilo neukusno i smatram da za produkciju od koliko, ja se izvinjam sad što izlazimo iz granica ovog podcasta, koja je cena bila za produkciju? To film, na koliko je procenjen? Na 1.200.000-300.000. I dobiš onakav nos za 1.200.000-300.000. Da, mislim, okej, ja sam stvarno zaista to htio da ti pitam, jer to je stvarno bilo kriminal. A opet, dok recimo kod Jay-a smo, sam ja baš pomno pratio i svu prostetiku, pratio sam kosu, što je moja, naravno, area of experti. Pratio sam tako neke detalje i mogu ti reći da sam dosta zadovoljniji. Čak su, sad ja ne znam da li je to bila produkcijska forica, na kraju filma su stavljali likove koji su bili glumili i glumce koji su ih glumili. Kao da uporede i naravno tekst. Cool. Znaš, kada se pojavila recimo Marina Tucaković, na koja je meni ostavila jako veliki pečat u životu, ovako u privatnom životu, kada se pojavila sa svojom ulogom u filmu Jay, ja sam znao da je to Marina Tucaković. I to je meni bio parametar da sam u fazonu kao, okej, ovo je urađeno kako treba. I sa kosom, i sa make-upom, i sa svim mogućim. Tako da, baš bih voleo, i žao mi što nisi pogledao film da prokomentarišemo da zajedno, ali definitivno onaj fail nosa se nije ponovio. I balkanske kinematografije stvarno bi, što ti kažeš, trebao da ide u zatvor. Po mojoj slobodnoj proceni. I mojoj. Ali dobro, razumijem. Mislim, opet, ko smo mi da komentarišemo, bitno je da to je plaćeno i da se taj film snimio. Tačno. Eto tako. ne mogu. Nama posle ovoga. Kuku nama posle ovoga. Dobro, vidi ovako. Sama Malibeg platforma je napravljena da razbija predrasude, da obogaćuje ljude sa znanjima i da sa svojim gostima prosto... razbijamo predrasude da naučimo ljude nečemu novom. I zato sam baš izabrao tebe, zato što znam da nemaš dlake na jeziku i da ćeš biti na fazonu, to je tako kako jeste i to je to. E sad, prošlu emisiju, tu je bila moja draga prijateljica Jera Nui, koja je vlasnica Airlash Factory brenda za trepavice i tako dalje. I ona se, devojka, generalno ima svoj ogroman salon koji se u Beogradu navodi. To moram da napomenem, zato što je zaista poštujem sve to što je postigla u svom životu. I dotakli smo se make-upa nekih od estradnih ličnosti. E sad, mene interesuje neko koga ja privatno onako cenim i poštujem, nije bitno iz kojih razloga, a neko ko je odstupio iz tih... parametara standardnog make-upa i koje zaista možda čak i, u stvari ne možda čak, nego je koji je definitivno u svoj novi projekat Alfa i Omega uneo dosta filmske šminke, Jelena Karleuša.
Da li, mi smo ovde sad male sitne ribe da komentarišemo njoj, ali zaista ono što bih voleo da prokomentarišem sa tobom, šta misliš, kako su te bele obrve i taj pomalo alien look, iako je njen generalno ovaj izraz celog tog alfa albuma bio alien, ovaj, kako su ljudi odreagovali? Da li je to pomoglo u karijeri? Šta misliš ti sa perspektive nekog ko se bavi ozbiljno stage make-upom i filmskom? Što se tiče njenog komplet make-up looka u svakoj sceni, svakom kadru, tu ono thanks to Dragan Vurdelja, njega obožavam privatno, izuzetan čovjek i mnogo dobar prijatelj i ogroman profesionalac koji voli da izađe iz komfort zone, mm-hmm. koji nema šta ne umije mm-hmm. i koji to radi žmureći i to obožavam kod njega. Tako da volim što, sad ne znam ko je tu inicirao bijele obrve i kako je to sve išlo, vjerujem da je to sve bilo pod dirigentskom palicom Zorana Birtaševića, jer znam da ono, generalno u kolaboraciji sa Jelenom i bilo kim, uvijek imamo njega kao art direktora koji apsolutno. Tu suflira, da ide i naravno bez njega ništa. Što ali se tih stvari tiče, moj utisak svega toga je bio da je zapravo da je uradila pravu stvar, jer ljudi samo moraju u jednom momentu, a to će se desiti kad ona umre otprilike, da shvate da ona ne ide po gradu i po Knez Mihajlovu, nova riječ. Generalno, nije da sidi u dnevnoj sa belim sobi obrvan. Sa bilim obrvama i onim od 25 kila, onim metalnim konstrukcijom, ono aplikatorom, šta god je ono. Ne, već da je to sve svrha. Njeno, ali ona je bila, navodim nju u najboljem primjeru, nebitno da li je volim ili je ne volim, uopšte ne pričamo o tome, nego pričamo o njoj kao artistu koja je izašla iz komfort zone prva na balkanskoj sceni i ušla u taj svet filmskog make-upa, uopšte neću da komentarišem drugo jer to je ono što me zaista interesuje, i stvarno postavila zadatak drugim kolegama. Ona je stavila trend. Ona je bukvalno postavila trend sa tim bijelim obrvama. Ljudi to hejtuju, ljudi su u fazonu kao neću to, zašto to, viđe bijele obrve, pusti. Šta je žena jednim dijelom ispromovisala svoj album svojim bijelim obrvama? Apsolutno. Kapiraš čemu ti tako pričam? Je. Ljudi koji su u marketingu, u show biznisu, znaju tačno šta je tu potez i koja je poenta. I vjerujem da to ima neku tajnu simboliku koja još nije otkrivena, što je njen tim htio da zapravo postavi i da odradi. I to će se vjerojatno razotkriti u nekom od narednih spotova po nekom mom intuitivnom osjećaju. Absolutno. Ali i ostali momenti sa kolorit folijom, sa svim tim kako stvarima. Kako da ne, kako da ne. To je fenomenalno. To je fenomenalno. I volim što, ne znam šta su konkretno od proizvoda koristili, koji brand, ali moment na koji način oni njoj dodatno pump upuju usta, da njoj usne izgledaju još više napumpano, a opet imaju neki svoj lip line, je genijalan, tako da samo nastavite da radite sa make-up artistima s kojima radite. Jasno. Dobro, mislim, tu pričamo o neprekosnovenom Draganu Vurdelji, i ja se iskreno nadam da će jednog dana se naći na toj stolici kao savršeni prezenter regularnog make-upa koji apsolutno zaslužuje svaku pažnju da čuje čitava nacija, jer to je jedna gromada u make-up industriji. Ovoj regularnoj make-up industriji, kao što smatram da si ti gromada u ovoj filmskoj industriji. Jesi, pa hvala. Mislim, za one koji ne znaju, ali ne znam da li te više, da li te neko na ovom Balkanu ne poznaje i nije video bar jedan od tvojih radova, može čak i da ne zna da je to tvoj rad. Ali zaista smatram da je tako i smatram da ako si za 22 godine uspeo da postigneš sve ovo, ko zna šta će se desiti za u sljedeće 22 godine. Ko zna šta će se desiti u ovoj godini? E, pa da, ko zna. E, a da, kad smo već kod toga, pratio sam jedan tvoj intervju, već si počeo da budeš prepoznat i da gostuješ na ozbiljnim televizijama, i jedan video koji je otišao viralan, a pričat ćemo i o društvenim mrežama, jer to je onako standardni deo ovoga, jer ja smatram da društvene mreže nikako nisu dobre za beauty industriju ovih dana, ali ljudi svakako ima svoje mišljenje, pa bih volio da podelim i to s tobom. Video koji je otišao viralan jeste da ti si gostovao na jednoj od televizija, da je to bila prva, ja mislim. Nova. Nova, ok. I gde si pričao zapravo koliko si ti dosadan. Da. Da. A zašto te tačno interesuje? A ne, moram da te pitam, zašto si slagao?
Nisam stvarno. Pa ti nisi dosadan uopšte. A dobro, dosadan u smislu kad ti pogledaš na, kako ljudi posmatruju moje godište. I ljude jasno. Koji su 2001. Skoro drugo. Dobro. Jer sam 5. decembar. I onda su ljudi na ufozonu kao dijete klinaci kad me vidi ili čuju moje godine. To mi se dešavalo često. Ljudi čuju koliko imam godina i da ću da radim na tom setu. Da tek nakon što završim posao mi priđu i kažu kao pa znaš ti da je moja prva reakcija bila... Kao šta će nam klinac na setu, neozbiljno, kuku morat će da ga čutkam sve vrijeme, ja kao producent. I onda osoba dođe i zapravo vidi mene totalno smirenog, normalnog i negdje sa strane radim svoj posao i to je to. Jasno, ali zaista sam htio da pružim vreme tebi da se objasniš da zaista kažeš ljudima da si ti jedna vrlo vedra, vrlo energična osoba, je li tako? Pa jesam. Uvek šaljevđija u društvu. Jesam. Uvek neki kreator i inicijator. Je li istina? Tako nekako. A ko ti daje ove informacije? Pa mislim, ono što sam ja zaključio, poprilično smo sarađivali na nekoliko jesu. Projekata i bilo je par situacija gde smo zajedno bili na nekim privatnim proslavama ili se družili. Nisi toliko dosadan koliko si tim ljudima rekao. Zašto? Zašto sam hteo ovu priliku da iskoristim da ti osvetlam obraz. Zato što me par ljudi skrenulo i kao, ti znaš onog malog Petra, nemoguće da on sedi kući. Znaš, ljudi su stekli pogrešan utisak zato što nisi imao dovoljno prostora da objasniš sebe šta stoji iza tog. Da, ja razmišljam samo o... Pa da, mislim, to je generalni utisak koji su ljudi stekli i koji su bili na fazom a da, on čuš ovog malog, em što je mali, em što je došao da se tu pametuje. Okej, ljudi ne znaju šta ti sve radiš. I uopšte nije bitno mišljenje drugih ljudi, ali smatram da si neko ko zaista zavređuje pažnju mnogih ljudi, a samim tim i zavređuje da zna da si ti mnogo kvalitetnija od osoba od one koju si... od skromnosti koju si pružio drugim ljudima. Tebi hvala mnogo, ali u svemu svom tom smatranju lično smatram da ljudi treba da znaju onoliko koliko ja želim da znaju. O, apsolutno se slažem. Da, to je ja super sam stvar. Ja sam po toj osnovi bio u fazonu da dosta mojih prijatelja, članovi porodice, svi, na primjer, posle nekog intervjua kažu kako si ono nadmeno rekao. Kad se pojavio na DJ show takmičenju prva sezon. Ja tu kao da sam Celine Dion, a ne Petar Ričević iz Tološa, prvi put gazi na scenu. I baš su ono ljudi vidi u fazonu kokle, to samopouzdanje, ja ne znam odakle mi. Tako me tog momenta radilo to takmičenje. Jasno. Dok, na primjer, sam prošao sito i rešeto nekih privatnih događaja. Da, apsolutno. Gdje sam se dosta smirio i generalno stvarno nikad nisam bio osoba koja će, po tom pitanju sam rekao dosadan, koja će stvarno ići svako malo, ja stvarno ne izlazim vikendima nigdje, ne idem na žurke, više volim da je to nešto privatnijeg tipa, 2-3 osobe, zezamo se, čips pravim ja, znači skoro da pravim mac and cheese i super ga pravim. Da li znaš da sam čovjek koji, inače, izvini što te prekidam, sam čovjek koji obožava da kuva i kažu ljudi da dobro kuvam, jel? Određene stvari. Ne kuvam sve, ali još kuvam. Još su živi. Tako, još su živi, onda tako je. Da, ali ne znam da li sam, u stvari, evo statement, u životu nisam više puta failovo na istoj stvari koliko sam puta failovo u pravljenju mac and cheese-a. Moram biti egoističan, reći da je moj prvi mac and cheese... ovjeren od strane 9 ljudi koji su rekli ovo je najjači mac and cheese koji smo u životu jeli. Ja sam rekao super, da li da napravim profil Petar mac and cheese Tološi? Kao ono, za privatne zabave da šaljem da pravim ljudima. E, ali... Šalim se. Ali u svakom slučaju da, više volim to nešto da je privatnijeg tipa. Da nije Absolutno. To sad, ne volim mnogo gužve, prije sam bio osoba koja voli centar pažnje, daj gužvu, daj da me gledaju sad. Kad me klinci prepoznaju, odem sa prijateljicom na plažu, to se desilo u Risnu, baš s Majom, idem na plažu, na Ponti smo bili i klinci ovako vade telefon i slikaju nas. Nije problem, kao znam čime se bavim, znam da sam javno dostupan i kao neko će me prepoznati, ali ona to nije birala, da je slikana u kupaćem kostimu, da je ljudi, da onda izbacuju po nekim spotted grupama i ne znam ni ja čemu, Petar ima curu, starija je od njega i tada ono kao, ne. I stvarno mi ne prija. Tako da više uživam u tome. I zato kažem da sam dosadna osoba po tom pitanju. Nisam ko će kao biti, ajmo na žurku, ajmo, ajmo. No, ne, ali... samo sam hteo sam da zaista sam hteo da to uvek ovečimo da nisi dosadna osoba. Ali ovako nisam. Nisi dosadna osoba. Imam cool humor, stvarno. Preglup, ali cool.
Ne, ne, stvarno imam preglupe fore. Da, da. Imam preglupe pa fore. Pa ne, ali tvoje, da, mislim, mi imamo i dosta zajedničkih prijatelja s kojima yes. to i mi se stvarno, kad se svaki put sretnemo, mi se nekako dopunjujemo i presmejemo i to je, to je, to je jedna stvar. I tako da, dragi moji, zaista bih voleo da imate Petra kao prijatelja, tako da trudite se da imate Petra kao prijatelja. Probajte. Probajte. Ali si dostupna osoba za nova poznanstva i to bih rekao isto takođe. Bio. Pa... Bio, baš više nisam. Baš, ali i to mi je krivo, jer sam, i onda sam pitao psihoterapeutkinju da li sam ja postao osoba, da li sam postao ono introvertan, jer sam inače ekstrovertan. I ona mi je rekla, ne, samo sazrijevaš brzo. Ja sam rekao šta to znači, ona mi je onda objasnila šta znači. Onda su došli u moji kući, počeli da mi govore, u posljednja tri mjeseca si totalno drugačiji. Drugačije reaguješ na neke loše situacije, dosta smireno, kad ti neko odbrusi, lagan si, i postao sam osoba, na primjer, u svađi, kad se desi svađa, što ne sjećam se kad se tačno desilo, poslednji put, volim da plačem, najrandom ono situacija, imam ADHD i to je full diagnostifikovano kod mene od strane dva psihologi, psihoterapeuti su mi rekli to, zato ovako idem s teme na temi, gledam okolo, hvatam pažnju. There is a two of us in the same room. Jel da? Well, actually, it's three of us. ADHD. Na da, tri of us. Moj humor koji sam prije pomenuo. I par ljudi iza kamere su isto, da. Da. Ej, znači tamo da glava koče. E, ali da, ali iskreno, ADHD ljudi se pronalaze u poslednje vreme, to sam primetio da... Jest, ali me nervira što ljudi se tako tripuju na to. I tako vole to da naglašavaju, to se ja sad uradio, ali ja to radim s razlogom, jer stvarno imam to i ljudi su u fazonu kao... I došao sam inače, evo ga, upravo zde sam, došao sam do toga da mojim prijateljima i ljudima oko mene, svega ih je četvoro, petoro, najbližih, da im ono kažem kao, kad krenem da idem sa, da znaš, evo lupam posle ovoga na podcast, to je bilo super, Filip je bio u nekoj, bilo maslinastoj maci, maslinastoj kao... Viđe maslina, strimuje se maslina. E, znaš da se razboljela maslina u baru? I to dođe do toga. Da mi, i naučio sam ih da kažu da sam budu ufazno, Petre, vrati se, to mi se jasno. Rade. Jasno, to me dovodi do jedne ozbiljne teme, koliko su ljudi u beauty industriji zbog uticaja, ljudi sa kojima rade, informacija koje primaju od ljudi na kojima rade, koliko im je teško ponekad, koliko imaju skrivenih problema da nisu svesni od toga, koliko je bitno mentalno zdravlje naših kolega, a koliko naših kolega u posljednje vreme zapostavljaju mentalno zdravlje, ne mislim samo u Crnoj Gori, mislim na čitavom Balkanu, jer mi zaista radimo jedan posao koji je težak, hteli mi ili ne, mi prihvatamo tu neku energiju drugih ljudi, a ne možemo da biramo, toliko ne možemo da biramo ljude s kojima ili na kojima ćemo da radimo, i mislim da je mentalno zdravlje nešto što je tema o kojoj bi možda trebali malo više da pričamo u beauty industriji, nas, ljudi koji rade. Evo ja, na primjer, ja nemam problem da kažem, ide se kod psihoterapeuta, to je najbolja stvar koja se desila u mom životu. To je meni ono afrodizijak, otprilike. Ali bih baš voleo da poentiramo tu stvar da, za svi ljudi, i ljudi koji rade nokte, ljudi koji rade šminku, ljudi koji rade kosu, ljudi koji rade tretmane tela, tretmane lica. Mi upijamo toliko i bilo bi dobro zaista da ponekad samo se ode kod tog psihoterapeuta, apel da se ode, da prosto shvate koliko će im biti lakše možda. Definitivno, jer eto, konkretno u našoj branši, kažem našoj, u smislu svi mi koji smo behind the scenes. Tako je. I onda samo ljudi vide krajnji rezultat. Naprimjer, sa Furnamatom, on je meni 7 ili 8 puta u toku šminkanja promijenio šminku koja je dogovorena noć prije i mjesecima unazad. Ali noć prije je zagarantovano dogovoren. I to je stresno. Počeš li od toga da radiš takvom gromadom i da ti on dođe i kaže, nice, a što misliš da sad zapravo bude malo to pojačamo i ti sad imaš 30 modela koje se završio i ti moraš sve iznova. I ceo tim. I, da, i onda, koji i onda mora da... jeste i imaš ceo tim kojima ti moraš da kažeš kao, cure, e. Ajmo ispočetka. Ajmo briši. A tu je još ne znam ja koliko modela. I onda počeš i od toga. A onda imaš i energije čega se ti naslušaš, gdje ljudi s kojima radiš. Mene samo inače to nervira kod javnih ličnosti, generalno ljudi koji su konzumenti naših usluga. Da, sad zvučim kao prostitutka, ali bukvalno. Ne, no, kao konzument mojih usluga. U smislu, daju sebi za pravo da misle da ako mi radimo i tu smo sad nasamo i prisni smo jer ja prilazim tvom licu, kao jesi okej, okay, hoćeš i sok, hoćeš... Da ja moram da slušam njihov privatan život, stvarno me ne interesuje. Jasno. Ne interesuje me što ti je sve krva prosula kafu, što ti je komšinica vraćala, što si ti bio u nekim
užasnim situacijama 3 mjeseca periodima unazad, života, jer ti nisam terapeut i nisam dužan to da slušam. I kad sam konkretno na snimanju jednog spota, pjevačici s kojom sam radio rekao da me ne interesuje to što priča, uz dužno poštovanje sa smatra, ovakva mi je faca bila ili biči. Samo je normalno. Evo, bukvalno ću sebe da odglumim. Ja se izvinjavam, uz dužno poštovanje. Vaš privatan život me ne interesuje, šta više trenutno me opterećuje, jer želim da se fokusira na ovome što radim. I ona se uvrijedila, ustala i pošla, pa se vratila na inicijativu režisera, to je kamerman. I to se tako odvilo. Tako da, samo ljudi moraju da shvate s kojima radiš, konkretno i tvoji klijenti, i javne ličnosti, i svi. Da se kod nas u salonu dešava na sat vremena. Imaš kao, inače u krugu ljudi, kao ono što ja. Si radila u salonu, kao moja Slavica. Slavice. Na taj način počinje dan. To baš ljudi moraju da shvate da ne, poćeš i u trafiku, poćeš i ne znam, u restorane ćeš zaustaviti konobar i reći, slušaj, aj dok smisliš što ću da jedem. Dojčić ćeš, ali što se hrane tiče, juče. Miško, ne znaš ga. Kao ono, Akine, matere, čovjek, tvoje sve krve, brat, je li? Nije. E, bukvalno se ta priča dešava, a ne želim to, neću. E, ljudi samo uredi da shvate da to ne treba da radi, jer nisam terapeut. Jasno, da, ali opet kažem, zato mi je mnogo drago, jer smo na pri samom kraju emisije adresirali i apelovali da... Mi klijente, nažalost, ne možemo promeniti, to će uzeti još neko vreme, sigurno nekih par decenija koje će se dešavati, ali zato možemo da adresiramo naše divne kolege iz beauty industrije da nije loše i zapravo je poželjno da odete i da se ispričate, nebitno za vaše probleme, ja pričam samo o problemima u salonu, da prosto ispustite to i da nađete neki ventil, jer će vam mnogo, mnogo pomoći. I nije blam otići kod terapeuta. Da. Tako da, baš mi je drago što smo adresirali to, to je jedna jako bitna stvar. Pred sam kraj, voleo bih da ti da kažem da mi je neverovatno drago i da sam prezahvalan što smo imali prilike da vidimo jednog potpuno opuštenog Petra. I meni. Eto tako. Mislim, ćemo našto će ovo izaći utra. Pa ono, bitno je da smo mi zadovoljni i da smo preneli makar jednu dobru poruku. Tačno. Što znači da je ovaj podcast bio uspešan. Ali mislim da tu više ima mnogo više nego jedna poruka i mnogo mi je drago da si se odazvao na poziv. Hvala vama na poziv. Ovo je inače prvi podcast, a vas da mi je želja bila da ode na podcast. Eto ga. Tako da, drago mi je da si uživao. Ono što hoću da ti dam jeste da od naših prijatelja emisije, naših dragih prijatelja podcasta, a to je Depot kozmetika, dobiješ mali gift. Mm-hmm. Inače konzumiram, koristim. Depot. Fenomenalni. Topra preporuka za sve naše kolege. Tako da, mnogo ti hvala. Hvala tebi, bilo nema je fenomenalno. I opušteno, što volim. Obožavam opušten razgovor. Tako da, eto, dragi moji gledaoci, imali ste priliku da vidite jednu ranjivu, lepu, veselu, nasmejanu i razdraganu stranu Petra Rajčevića, mladog, uticajnog filmskog make-up artista. A ono što vas čeka sljedeće nedelje je isto jako uzbudljivo. Tako da, budite mi dobro, pazite na vašu kosu, čuvajte i negujte i do sljedećeg gledanja. Pozdrav!